Ljudi, danas sam se smanjio i ima da napravimo ovu bazu unutar drveta i da prenkovat ćemo Kovalskog koji se nalazi u ovom selu. Kao što vidite, baš sam... Oh, mali, evo ga Kovalski! To je to, taman je došao u ovo selo i vreme da ga prenkujemo, ljudi! Kao što vidite, ova moja baza u drvetu nije gotova, nema apsolutno ništa u njoj. Tako da sada ćemo da skupimo neke materijale i da napravimo lepu tajnu bazu u drvetu. Imam i kamere! Tako da moram da postavim kamere u selu, a da me niko ne primeti. I to će bude jako teško. Prvo ću da postavim ove lasere ovako, da niko ne može da mi uđe u ovu moju kuću. Sada jedino ja mogu da prođem ovde, a niko ne može da uđe u moju bazu. Uvek treba da imamo neka zaštitna vrata, ljudi. Tako da ovi laseri su odlični. Ok, ljudi, vreme je malo da ukrasimo ovu našu bazu. Ukrasit ćemo je malo sa ovim bunjem. Pošto smo ipak u drvetu, pa treba nam malo zelenila. Sljedeće što ćemo da uradimo je da postavimo ovako ovaj sto, malo veći. I jednu ovako fotelju za tim stolom. Da, ipak ćemo morati malo ovo da uništimo. Treba nam jedna kuhinja ovako. I frižider sa hranom. I to je to od kuhinje, ne treba nam više ništa. Ovdje imamo storage, možemo da stavimo šta god poželimo. Treba nam jedan sto gde ćemo da jedemo. To je to, sto je gotov, tu ćemo da jedemo. I sad glavna stvar. Ovde, preko ovog kompjutera ima da gledamo kamere koje sada moramo da postavimo. I zato što izlazimo iz ovog našeg drveta, to jest tajne baze, rizikujemo da budemo viđeni. Ali valjda neće niko da nas vidi, moramo da budemo samo oprezni i pažljivi. Da nas Kovalski ne bi video. Idemo polako. Okej, moramo da budemo pažljivi, ja sam planirao da stavimo, gledaj, kada čučnem ja se ne vidim. Aha, vidim se, dobro. Ovdje se svejedno ne vidim jer sam previše mali. Planirao sam ove kamere da stavim kod njegove kuće. Što ja ne znam gdje je ta... Oho! Gdje je ta njegova kuća? Evo ga, Kovalski! Morat ćemo da ga pratimo, ali ja nema šanse da ga stignem jer sam baš mali. Stavit ćemo jednu kameru ovdje ovako. Povezao sam, ljudi, i ovu kameru. Mislim, samo sam tu i povezao. Idemo sad na neko drugo mjesto, možda tamo gdje je ovaj Iron Golem, da stavimo malo više ovu kameru. I gle ovo, ja mogu da idem ispod kuće možda čak. Gle ovo što je ostalo ovdje prostora, nisam znao za to. Znači, ovdje je jedna kamera i da je povežemo, to je to, sad možemo i sebe da vidimo. Gdje sam ja? Evo sam ja tu odmah. Tu je još jedna kamera i sada bi možda trebao još jednu. Neću četiri jer mislim da je to previše. Ok, ljudi, završili smo. Postavio sam sve te kamere, to jest tri kamere. I sada bi valjda mogli da vidimo gdje je Kovalski i šta on u stvari radi. Ali prvo moramo do naše baze. Tamo je naša baza. To da nas ne primeti. Kovalski, ok. Šta on radi ovdje? Gdje ide on? Zašto se non stop mota oko ovog villagea? Imamo ove levere i svaki lever je po jedan prank za Kovalskog. Znači, prvi lever ima veze sa drvetom kojeg sam polomio apsolutno odmah. Ja mogu tako i bedrock da polomim, ne mogu. Drugi lever je bedrock, treći lever je zamka jedna i četvrti i zadnji lever, to jest prank, je ova ovdje mina koja će da eksplodira i nadam se da će Kovalski da se iznenadi. Šta to ovaj Kovalski, koji đavo više radi ovdje, pomeraj se odavde više! Čekaj, idemo da pogledamo šta radi, sedaj za kompjuter. Okej, kamera 1, ništa, evo ga Kovalski tamo. Šta to Kovalski tamo radi? O, koristi drveća, taman ljudi za naš prank! Čekaj. Idemo na drugu kameru, druga kamera isto to pokazuje, dobro, treća kamera, okej, taman sad testiramo sve ove kamere, evo ga. Dok on to radi, ja ću da aktiviram ovaj prvi prank, to je to, sve je povezano, hajde da vidimo da li je ovaj prank uspeo. Čekaj, šta se sada upravo desilo, kako je on pao? Okej, ljudi, nešto se desilo, ali pojma nemam šta. Važno je da smo uspeli da prankujemo Kovalskog sa prvim prankom, to je drvetom, to ćemo da skinemo. To je to, ovo možemo da bacimo, u stvari nećemo da bacimo, bacit ćemo ovdje, nećemo napolje da bacimo da ne vidi Kovalski. Morat ću da ga pronađem preko kamera. Okej, evo je prva kamera i kao što vidite,
On nešto gleda ovo gore, verovatno mu nije jasno šta se to desilo. Nije ni meni iskreno jasno šta se desilo sa tim prankom, zašto je pao sa ove velike visine. Čekaj, gde ide on sad? Gde ide on sad? Evo mi druga kamera. Evo ga, čekaj. On ulazi u kuću. On ulazi u kuću, ladno. Ušao u onu kuću tamo. Ja mislim da jeste, ovo je njegova kuća, ljudi. Saznali smo upravo koja je njegova kuća, odlično. Okej, pošto znamo da je to njegova kuća, sad bi možda čak i trebali da ga prankujemo. A prankovat ćemo ga sa bedrokom. Sad će ta kuća valjda da mu postane bedrok, valjda? A možda čak i neće, sada ćemo da vidimo preko kamera. To je to, ljudi, pogledajte ovo. Stvarno se kuća pretvorila u bedro. Ja mislim da je Kovalski unutra, da evo ga. Okej, ne sme da me vidi, ne može da me vidi, stvarno sam previše mali, bukvalno se ne vidim zbog trave. Tako da mi možemo ovdje ovako polako da ga posmatramo, da vidimo šta će da uradi, ljudi. Kako će da izađe sad on, iz ove bedro kuće? Gore nije bedrok, ljudi, zašto gore nije bedrok, koji đavo? Čekaj, jel, ako pogleda gore, gotovo je, ima samo da izađe, jel da? U, evo ga, kopa. Kopa na gore, ljudi, gotovo je. Zašto nije cela kuća od bedroka? Da, to je to, evo ga, popeo se gore, ljudi. Popeo se gore, nemoj da me vidiš, nemoj da me vidiš ovdje, nema šanse, ne plašim se da će me vidi, okej? Okay? Gde ide sad? Gde ide sad? Gleda gore? Polako, lele, za malo da me vidi, iskreno sad sam se ovdje uplašio malo. Iskreno sam se malo uplašio, čekaj. Otišao je, gde je otišao sad? A, evo ga! Evo ga! Čekaj, gdje je otišao? Aha, on je otišao sad u ovu kuću. Znači, u ovu kuću je otišao. O, dobro, nije on. Brzo se vraćam nazad u svoju bazu pre nego što me pronađe. Još jedan skoro uspešan prank, ljudi. Sad je vreme za ovo ovde, za ovu zamku. Za tu metalnu zamku. Sada ćete da vidite šta ova zamka radi. Sada po celom ovom selu postoje ove zamke. Ako Kovalski nagazi na ovu zamku, ima da se stvori u jednom zatvoru, to jest bit će u zatvoru, ta zamka će da se pretvori u zatvor. Tako da, ljudi, vreme je sada samo da čekamo i da vidimo da li će Kovalski da nagazi na tu zamku. Ali iskreno mislim da hoće, jer je jedna odmah ispred njegove kuće gde je ušao. Tako da jedino može odavde da se izvuče ako ne izađe kroz ova vrata. A ja mislim da će da izađe baš kroz ova vrata. Tako da moramo da čekamo sada. Sada igramo igru čekanja. Trebao bi... O, uhvaćen je, ljudi. Uhvaćen je, ali ja nemam drugu kameru. Ova zamka mi je uništila ladno kameru. Čekaj, možemo samo da ga vidimo odavde. A čekaj, možda ga možemo vidjeti. Ako, čekaj, gde je on sad? Ovde? Treba mi 100 godina da bi stigo do ovoga. Jeste, tu je. Jeste, vidim ga. O, Kovalski, uhvaćen si. Nema ti izlaza odatle. Ne možeš nikako. On ne može ovo da polomi. Jedino što može je da uništi sa Netherite pickaxe-om. Ali ja mislim da on to trenutno nema. Gleda, gleda kako se muči. Nema, Kovalski, da izađeš odatle. Nema. Okej, ljudi, uhvatili smo Kovalskog. Ostalo nam je još jedan prank. Ali, kao da čujem da neko hoda. Čekaj, evo ga, ko je izašao odatle. Čekaj, taman, imamo još jedan prank koji će da ga uništi, valjda. Gle ovo, ono je izašao iz ovoga, jel to ima Netherite pickaxe? Evo ga tamo, okej. Dobro da znam gde je. Brzo idemo do naše baze da povučemo onaj lever za taj zadnji prank. Taj zadnji prank će da ga uništi, ljudi. Jer je zadnji prank mina koja eksplodira. Vreme je za zadnji prank. To je to. Mine će valjda sad da budu postavljene i valjda će Kovalski da uleti u njih. Ja se barem nadam. Ljudi, nešto se čudno dešava u mom svetu. Gledajte, ovo su neke čudne zamke, nešto. Nešto čudno mi se dešava ovdje, ali ne znam šta. Baš ono, ima puno žamke i... Šta je ovo? Zašto je ovo drvo ovako čudno? Što ovo drvo izgleda ovako čudno? Šta nije sa teksturom ovdje? Ili? Znao sam da ovdje nekog ima. To je neko ovdje.
Je to Rage! Znao sam da je on tu, ljudi! Tačno sam znao! Dobro je da ja imam ovo. Dobro je da imam ovo, inače bi me sad stvarno jako dobro prekovao jer sam se baš začudio. Ali vreme je za jedan kontra prek! Rage, kaži doviđenja! Doviđenja, Rage! Doviđenja! Kako sam eksplodirao to? Jel me to Kovalski prankovao? Znao sam, okej, moramo da bežimo. Moramo da bežimo, ljudi, hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe. Malo smo se našalili sa Kovalskim, a vidimo se u sljedećem klipu, ljudi. Pozdrav!